E pa dobro, dobar dan, dobrodošli u još jednu jutarnju kaficu, kako se ova emisija inače i zove. I danas je taj dan kad još uvijek možemo da pričamo i o izborima, i o vanjskoj, kako to neki kažu, politici, unutrašnjoj politici, i o svim tim stvarima. Dobar dan, doktore Janjiću. Meni je izuzetno drago kad ovaj čovjek ovdje dođe kod nas. Čovjek sa velikim čim i svi ostalim velikim slovima. Dakle, u svakom slučaju, Dušan Janjić sa nama danas u ovom prvom poluvremenu, u prvom satu. Čovjek koji je direktno sa aerodroma, praktično, tako reći, došao u studio. I ja to znam da cenim i da poštujem, pretpostavljam i naši gledalci. Naravno da vi možete da se uključite u program. Naravno da znamo pod kojim uslovima, nema u stvari nikakvih uslova. Možete da zovete, da pitate, da komentarište, da iznesete sobstveno mišljenje i toliko. Sve preko toga nećemo da vam tolerišemo. To znači nikakva prozivke. Naturanje sobstvenog mišljenja ne dolazi u obzir. Svako može da zaključi nešto i da to kaže, a evo te da mi kažete tako moraš da radiš. Ne moramo ništa. Možemo da čujemo, da saslušamo, kao što ćemo saslušati i doktora Janjića. Pre svega, predsjednik Aktivne Srbije, možemo da čujemo tu jedan kratak izveštaj kako sad svoje stvari, kako se događa i šta se događa kad je stranka u pitanju? Pa, dobro, što se tiče stranačkog života, on je sada u funkciji predsjedničkih izbora. Ja lično sam odustao od kandidature, dakle, bili smo se ispremali sve, ali za ovu vrstu kampanje mi smo procenili da smo nedovoljno spremljeni ili da nije to za nas. Dakle, drugim rečima, ono, narodski rečeno, vidjelo se, napisalo se kako će, šta će biti, i po ovom, da kažemo, nekom rasporedu favorita, ali ne učestvuje se da bi se pobedilo, učestvuje se da bi se nešto reklo, da bi se došlo do građana. Naša procena je bila tada, a sve je to potvrdilo, da je skoro nemoguće doći do građana. Jednostavno, različite snage se obraćaju, što bi rekli. I onaj ko možete da idete od malih mesta, što smo mi radili godinama i radit ćemo, ali u predsjedničkoj kampanji zavladaju neke druge, da kažemo, emocije, a početkom je bilo i straha. Dakle, je bio jedan evidentan strah, ja ću to vama reći na jednom vrlo direktnom primjeru kroz koji smo mi prošli, da smo od 150 i nešto hiljada sigurnih glasova, to obično se smanji za trećinu. I toliko možda računate, na primjer, na potpisa i ostalo, ne, to je u našem slučaju palo na neki 9.000, či mogli smo mi da prijavimo 11.000-12.000, ali taj pad je bio strašan. Znači, da se vama ljudi javljaju, da govore da je u redu, javite se sljedećih izbora, ovaj hoće posao, onaj drugi se boji za posao. Dakle, ja ne mogu da kažem da je neko direktno to podsticao, ali ta psihoza, neke ucene straha se bila razvila. Ne znam sad kako stvari, da li je kampanja oslobodila ljude, ali ja vam govorim o onom samom početku kad je trebalo prijavljivati. Dakle, mi smo smatrali da mi nemamo šansu da te dve osnovne stvari koje smo hteli da kažemo saopštimo, a obe su, da kažemo, životno važne, a i bit će prilike. Dakle, jedna je da Srbiji definitivno treba levica. Definitivno Srbija nema levicu, nema ni umerenu levicu, kakva je Aktivna Srbija, socijaldemokratija. Ona je apsolutno potrebna. I zato ćete vi vidjeti jednu prazninu kod građana. Oni će glasati za ovog ili onoga birača, ali će otprilike kriti da su glasali. Tako da imate vrlo malo birača koji otvoreno odu i kažu: vidjeli ste ovaj susret Vučića sa ženama. Otprilike svaka treća koja je već došla na skup, apsolutno jasno kad vi dođete na skup da ste podržali nekoga, međutim ne želi da kaže. Dakle, to je to neko stanje za koje ja razumem građane, ali koje pre svega govori jednom jako niskom stepenu političke kulture. Iskreno, kao je meni lično sve prevršilo, jer sam na vreme imao informacije o ovome Preletačeviću ili Jogi Preletaču, ta vrsta cirkusa koja se pravi od političkog života je vrlo opasna. Zbog toga mi nismo hteli da učestvujemo. Vrlo je opasna. Nekome je to zabavno,
ali verujte, to se ne može uopšte porediti ni sa pet zvezdica u Italiji i nekim sličnim, gde su visoko profesionalni ljudi, politički odgovorni, pa ako ćete i finansijski odgovorni za ono što rade. Jednostavno, to je jedna, neko kaže, pojava, ja ću reći jedna zloupotreba velike slabosti sistema koji postoji u Srbiji. Dakle, imate s jedne strane najrigoroznije uslove na svetu, mogu da kažem, za registraciju stranaka. Ne postoji u Britaniji, možda registrujete stranku sa 900 članova, u Srbiji mora da imate 10.000 ljudi koji su otišli, overili i doneli potvrdu u biračkom spisku i da onda kad dođu izbori to apsolutno ne važi. Što? To, pa znate šta, kad je zakon postavljen, to je još iz doba Tadića, ja sam govorio, mi smo išli na Ustavni sud, nisu hteli da nas čuju, jer ovde Ustavni sud ne postoji. To je više jedna politikanska organizacija, broj, skup ljudi, sve jedno koja se vlast menja. Oni se prilagođavaju, u ostalom pogledajte im biografije. Znate, nekad kad bi se reklo, ja sam došao iz Nemačke, pet dana sam tamo bio, pa vi tamo kad kažete ustavni sudija, pa to je neko iza koga stoji biografija, koga poznaje barem ona zemlja iz koje on jeste, mi bi rekli nekadašnja Republika Lanc. Dakle, to su ljudi, vi ne znate ko su ljudi u ustavnom sudu. Dakle, to je napravljeno u doba Tadića, kad je on verovao u ličnu svoju vlast i stvorilo je atmosferu lične vlasti. Stvorilo je atmosferu i u toj atmosferi je moguće, znači vi imate registraciju stranke, to je kao kad bi preduzeće, znate. Registrovali ste preduzeće, hoćete napravite posao, oni vama za svaki posao kažu ponovo donesi sva dokumenta. Da, to bi prilike bilo da pojasnim građanima. To jednostavno obesmišljava postojanje stranaka i ovo je tačka na J. Ja mislim da posle ovoga mora da se stavi prst na čelo. Može to nekom da bude zabavno, ali kada se od politike napravi cirkus sa onda s jednom uvrženom predstavom ljudi da su korumpirani, nekvalifikovani, vi ste daleko od stabilnosti. Dakle, evo da kažem, što se tiče aktivnosti, naravno da smo mi onda u dogovoru, jer mi smo jedna visoko centralizowana stranka, decentralizowana stranka, odlučili da oni glasovi koji su skupljeni, oni potpisi, kad mi već ne idemo, a smatramo da treba da se izađe na izbore, upravo da bi se zaustavio ovaj fenomen Preletačević i ostali cirkuzanti, mi smo dali, takva je bila instrukcija, takav je bio dogovor, znači naši odbori učestvuju u saradnji sa onim kandidatima sa kojima su vrlo uspešno u lokalnoj vlasti već. Tako, znači, tako da nije sad fair da kažem ko je, ne. Ali to je odluka i to ono što država aktivnu Srbiju, znate, ta veza sa lokalom i veza sa građanima, tako da je zaista stranka na lokalnom nivou aktivna, učestvuju u promotivnim aktivnostima, učestvuju u biračkim odborima sa koalicionim partnerima, ali mi ćemo u maju da vidimo šta je uopšte u Srbiji potrebno raditi, jer ja mislim da svi moramo biti odgovorni, dakle odmah da ovo završimo i da kažemo i u tom programu koji smo mi imali, koji čak nije mogu nije se štam, platite ga, ne može se objaviti. Što? Mislim, pa, strahovi radnih ljudi, a ništa tamo ne piše, tamo između ostalo pisalo da treba, što ću ja sada ponovim, svi da izađemo da glasamo, jer je ovo vrlo ozbiljna priča, da ne bude posle prevario sam se, pa dobro, jako si se prevario. Imaš mogućnost da tog izabranog predsjednika, ako je loš predsjednik, smeniš pre kraja mandata. Uvijek. Jer taj fatalizam u Srbiji, znate, da nekog izaberete i da on, na primjer, neuspešno radi, a vi ga kao trpite ceo mandat, pa onda kažete u politika ne valja. Ne, građani moraju da shvate drugačije politiku, ili će im političari biti sve nižeg i nižeg kvaliteta. Dakle, smatram da treba građani svi da izađu na izbore, da velika izlaznost ne daje nikome odmah neku prednost. U principu, znate, i to ste, ako se nešto diskreditovalo u Srbiji, i da to završim, to su istraživači javnog mnjenja. To je jedna bruka i sramota, znate, od izmišljanja procenata, od
prodavanja, preprodavanja. U stvari, većina istraživanja, pošto sam ja istraživač, što mogu da kažem odgovorno, se stavila u funkciju propagande, a ne signaliziranja kandidatima gde su im slabe i gde su im dobre tačke. Dakle, hoću da kažem, nema drugog, nažalost, repera nego da građani izađu, da glasaju, papir, olovka, posle toga će da razmisle ponovo, jednom pogreši, pa nećeš tri puta. Ako ste sačekali, hvala, ako ste bili dovoljno strpljivi, da čujemo, izvolite. Htela da pitam, od kad čekam, nego htela bih da vas pozdravim i htela bih da pitam gospodina, pošto je on tu upućen, koliko košta Srbiju ulazak u Evropsku uniju? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, koliko će Crna Gora da izdvaja za NATO kad bude primljeno tamo konačno, a bez referenduma, to posebno, to izgleda i u Srbiji, nije običaj, referendum nikako ne dolazi u obzir. I htela bih da pitam gospodina gde su njihove prostorije, htela bih da ga lično posjetim. Ne. Ajmo ovako, samo ja da vidim da sam sve, koliko košta EU, jel? Da, da, Crna Gora i... Pa onda CG, Crna Gora, ja moram skraćeno ovako, Crna Gora i prostorije aktivne Srbije. Jeste. Jeste. Hoćete da sačekate ili smo završili priču? Pa završili smo priču, pa ćemo se čuti, Bože zdravlje. Bože zdravlje. Hvala što ste sa nama ovog jutra. Hvala vam puno. Prijetno. Pa, ovo je, da kažem, pravo pitanje. Ja sam par puta u ovom studiju ponovio da ja jesam, na primer, ja jesam osnivač evropskog pokreta u Srbiji, jesam od onih ljudi koji smatraju da Srbija jeste mesto u nekoj ujedinjenoj Evropi. Vrlo skeptičan sam prema organizaciji Evropske unije ovakva kakva je, ali nikad nisam mogao da ubedim ove ljude koji tvrde da su za Evropsku uniju da treba napraviti jasnu analizu koliko košta i šta se dobija. I šta se gubi? I šta, pa to je ono šta košta. Košta je ono, kod nas Srba, košta ono što moraš da platiš. Dakle, moraš da platiš da bi nešto dobio. A nažalost, nekako se preko toga prešlo, moj generalni odgovor glasi ovako. Mnogo košta. Znači, košta odricanja od dosadašnjeg shvatanja suvereniteta. Znači, odricanje od ideje da ti možeš apsolutno sve sam da odlučiš, na primjer u monetarnoj politici ako još uđeš u eurozonu, ali u to tek kad uđeš u Evropsku uniju pa 8 godina. Dakle, mnogo košta. To što mnogo košta znači promjene navika, promjena pravila ponašanja. Za neke to je dobit. Naprimjer, za mene bi to u oblasti nauke bila dobit, ali za mnoge moje kolege, sad ću vam dati primjer nauke jer ona je već otvorena i zatvorena, pogledaj, to gubitak. Jer vidite o čemu je reč. Vama se nametnu neki standardi, ispostavi se da 6000 ljudi koji su kod nas upisani u registar naučnih istraživača ne ispunjavaju uslove. Oni ne mogu da budu finansirani više. I zbog te činjenice mi, na primjer, u Srbiji već 3 godine nemamo projektno finansiranje nauke i istraživanja, nego iz budžeta pa svi dobijemo jednako i onda ovi mladi, najbolji, oni beže. Oni jednostavno beže napolje da rade, da žive od konkurencije. To je ono što mora da date. Ono što dobijate, na primjer, odricanje od slobode u energetskoj oblasti. Ne možete vi onda da odlučite da ćete bilo koju tehnologiju ili ako uzimate Kineze u Smederevo, što mi već radimo, smo dosta odmakli, pitate da li oni ruše ne samo pravila konkurencije Srbije, nego i Evropske unije. Pa vam treba saglasnost. Dobro, i Evropska unija se prilagođava životu, pa Kinezi više nisu bau kao što su nekad bili, nego dobro došao partner. Šta se dobija? Pa sada se već dobija na godišnjem nivou kad biste sabrali razne vrste pomoći. To nije su više predpristupni fondovi, ali se za tu, da kažem, za strukturalne promjene, pa dobije se negdje oko par stotina miliona evra, dobije se znanje,
dobije se ta vrsta ispomoći. Dakle, ja ne bi sada improvizujem kao što svi improviziju smatram, evo, mi ćemo baš danas razgovarati i sa gospođom Miščević o tome da se možda ovog 9. maja, to je dan pobede i dan Evrope, drugačije o tome razgovara, da možda upravo sad moment, da mi u Srbiji otvoreno s građanima pričamo šta košta i šta se dobija, pa nadam se da, hvala na ovoj inspiraciji i podršci za popodne, da ćemo uspeti da i da će i građani pa i gledateljka čuti kvalifikovanije, da kažemo, odgovor od moga. Ima jedna stvar koju ne smemo zaboraviti. Stanje u kome se nalazimo. To je jedno stanje poluhibernacije, ja moram kažem, posle 90-ih, i poluizolacije. I nama svaki izlazak u neku širu ili jaču ligu mislim da odgovara, jer nas oslobađa ovih preletačevića. Oslobađa nas i te vrste onih nekvalifikovanih političara s kojima se ovaj navodno zabavlja, a mnogo ih ima i u vladi, koji ne znaju posao da rade, jer vi ne možete biti, na primjer, deo Evropske unije i kao ministar doći na koordinaciju tih ministara, a ne znati problematiku tvoje zemlje i 28 drugih. Sve moraš. Znači, moraš nešto da znaš. A ja mislim da znanje nikad nije na odmet. Dobro. Ja predlažem samo, odgovorit ćemo i na drugo i na treće pitanje, ali ja sad u ovom trenutku kada smo kod Evropske unije i ulaska u Evropsku uniju da vidimo, ako to želi da izađe iz Evropske unije, odnosno, pitanje referenduma, ja imam ovdje jedan prilog broj 1, premijerka Steđon, čudno ime ima, ali nema veze, ali on bitno, nije bitno kako se zove nego što je rekla, ajmo broj 1. Naredne dve godine će odlučiti o tome u kakvoj ćemo zemlji živeti. Evropska komisija, Evropski parlament, 28 vlada i parlamenata zemalja članica Evropske unije imaće svoju reč, ali mora i narod Škotske. Budućnost Škotske bi trebalo da bude u škotskim rukama. Dakle, neko hoće, neko neće. Šta ćemo sad? Da vam kažem, Škotska je htela i ranije, ali Britanija nije dala Škotskoj referendum. I sad ovi hoće, znači, da. Znači, oni hoće, i argument zašto je Škotska bila zaustavljena i taj referendum tesno pao je bio da će Evropska unija, da će Britanija ostati u Evropskoj uniji. I do Evropskoj uniji, što Škotska ne spori, je bolje nego biti, na primjer, izolovan. Međutim, jedan put ta Velika Britanija, ali da kažemo Englezi pre svega, dobro, koji njom dominiraju, i London, oni iz jednog momenta izlaze, Brexit, i to se vidi koliko košta. Znači, 56 milijardi. Toliko mora da plate za obaveze koje su preuzeli za budućnost. A možete misliti koliko su plaćali do sada, ali koliko su dobili. To se vidi čim se dođe. Znači, jedna Škotska koja ima izrazito ovako naglaše nacionalni identitet, ako to bi mogli Škoti da liče na nas, ako naglašen, ne samo što vole viski, a mi rakiju, jeli, nego naglašen identitet, ona hoće u Evropskoj uniji jer je to manja opasnost nego biti izolovana ili biti pod pritiskom Londona. Šta muči Škotsku? I šta je ona, čega ona je tela se oslobodi? Dakle, ona je tela se oslobodi baza Velike Britanije u kojoj se drže nuklearne podmornice s nuklearnim glavama protiv Rusije okrenuti. Škotska ne želi da u sukobu, koju uopšte ona ne određuje, da ona bude eventualno žrtva eventualnog raketnog napada iz Rusije. Target. I to je jedan strah koji u Škotskoj postoji. Oni ne žele rat s Rusijom, a oni ga nisu ni izazvali i zašto bi plaćali cenu. Dakle, Evropska unija je za mnoge ideja mira i zaštita od rata. I na to se nadovezuje zapravo NATO, jer se kaže Evroatlantske integracije, jer NATO je i politička i vojna organizacija. I sad vi uzmete jednu malu Crnu Goru. Pa ona nema šanse da bude u vojnom smislu. Došli smo do odgovora na to pitanje, tako je. Nema šanse da bude samostalno organizovana i da se odbrani od bilo koga od suseda. Nema šanse, pazite, sa tim brojem stanovnika, to je kao Novi Beograd, ne možete objektivno da imate 2.500 vojnika i da u nekoj rezervi dignete još 10.000,
Pa izvinite, toliko neke susjedne zemlje imaju policajaca. A Crna Gora, kako kažu, mala ali prijelepa. Bogatstva za turizam, za energetiku, poljoprivredu, stanovništvo multietničko, to bi se vrlo brzo rasepalo. Tako je. Kad bi počele te tenzije. Dakle, hoću da kažem da je Evropska unija, evropsko ujedinjavanje, ne govorim Evropskoj uniji, evropsko ujedinjavanje je uvek bilo vezano sa idejom kako izbeći rat ili izaći iz rata. Tako je nastala Evropska zajednica i francusko-nemačko pomirenje. Kontrolisanje resursa za proizvodnju oružja. Ali to je prvo. I smanjivanje ubistava ljudi. Naprimjer, posle stogodišnjeg rata je nastao onaj mali Beneluks. Jer se pobili katolici i protestanti. Pobili se međusobno. To je strašno biti katolik, naprijed u Holandiji, to ne da vam Bog. Dan danas, ovako je sve liberalno. A onda je posle velikog to klanja prvog i drugog svjetskog rata nastala Evropska zajednica, Evropska unija. Pogledajmo mi iz Jugoslavije. Mi smo se tako pobili 90. godina, da mi dan danas nas ti mrtvi sapliću i Škotska, koja je imala dugogodišnju borbu protiv Britanije, očigledno će ostvariti svoju ideju, ja im to želim, jer malim državama odgovara ujedinjavanje. Sigurno je da neće Britanija do kraja napustiti, znate, saradnju sa Evropom, neće Škotska do kraja napustiti, niti može fizički napustiti to ostrvo na kom se nalazi, ali dobit će jedan očigledno status. Inače, referendum je dobar mehanizam za sve provere. Ja sam to da bude i referendum da li hoćete da uđete. Pregovarate vi, to je sve lepo. Hoće biti referendum u Crnoj Gori? Pa to je stvar našeg ustava. Znate, ali ja lično mislim, ako se dobro pregovara i za Evropsku uniju jednog dana za NATO, nema razloga, to mora da se proveri na referendumu. Može, tako. Pa pametnije, znate, nego da se posle promene političke okolnosti, kao što je bilo u Britaniji, pa ste sada, Britanija bi se možda i vratila, ali mehanizam povratka je još skuplji nego mehanizam odlaska. Tako da, bolje je isproveriti i onda reći je više nema referenduma. Sad smo se izverifikovali i zdravo. Dobro, prostor je gospođa pitala gde može da se javi. Pa mi smo Svetozara Markovića, mi ćemo od maja biti vrlo aktivni, postoji naš sajt, može da se komunicira preko sata i telefona, se direktno govori da ne čekamo da prođu ovi, kako se zovu, aprili, aktivna Srbija, kad se ukuca dobije se, ima sva komunikacija. To je odgovor i ovoj gospođi, svima koji to žele da znaju. I sada predlažem da se malo otisnemo ponovo na put preko mora i to da odemo ponovo na to Žuto more gde je naš predsjednik otišao i tamo ima, evo, baš danas sastanak sa Xi Jinpingom, predsjednikom Kine, sa određenim pretpostavljenim zadacima je tamo otišao i sad ćemo pogledati, ja mislim, jedan pa drugi prilog, odnosno izjavu odmah, ako može to jedno za drugim, da ne razdvajamo. Dakle, pre svega, ja bih volio da to bude broj 3 pa broj 2. Izjava našeg predsjednika pa izjava našeg premijera. Otvaranje kineske banke u Beogradu. To je znak da nas je Kina prihvatila kao partnera sa kojim sada može direktno da uspostavlja finansijske transakcije, da odvoji mnogo više sredstava za investiranje u Srbiju nego što je to bilo do sada, sa mnogo većom kontrolom koju može da ima preko svoje banke u Beogradu. Mi intenzivno razgovaramo o rudarsko-topioničarskom basenu Bor, zato što mislim da postoji zainteresovanost kineske kompanije i da smo tu prilično odmakli u pregovorima sa kineskim partnerima. Razgovaramo o poljoprivrednom kombinatu Beograd, zato što je proizvodnja hrane za Kinu dragocena i mi odavno, već skoro godinu danas, spremamo projekat proizvodnje hrane koji će biti najpre u Kragujevcu, a potom će se proširiti na celu Srbiju. Potrebno je samo da još dve države potpišu zajedničko sporazum o tome kako će se ocariniti ta roba. To je za nas od velikog značaja i predsednik, ako to završi, to je velika stvar za Srbiju. Velika stvar za Srbiju, to će značiti
Da biste vi razumeli, to će značiti desetine hiljada turista više na godišnjem nivou, to će značiti njihovih hiljade biznismena više ovde u našoj zemlji. Beograd se već pripremio za to, videli ste one moderne table što su napravili, imaju i na engleskom, i na kineskom, i na ruskom. Dakle, to će značiti mnogo više posla i brži rast za celu zemlju. Evo, mi se malo dogovaramo o temperaturi u studiju. Nije porast, temperatura je sa svim kako valja. Kako god da shvatite, shvatili ste. Ajmo ovako, da čujemo, gospodine Janjiću, put u Kinu. S jedne strane mi tamo idemo, s druge strane Kinezi imaju taj neki novi svoj put svile i rade sve, kažu, vrlo su mudri, sve rade na 100-200 godina unapred, ne rade ništa danas za sutra. Pa jeste, ono što je dobro, to je da smo mi, barem u primjeru Kine, naučili lekciju, je bio jedan period kolebanja oko toga da li uopšte nastaviti s Kinom i sarađivati. Ja bih podsjetio da je komunistička, kao to kaže, socijalistička Jugoslavija imala izuzetno razvila dobre odnose širom sveta. I to treba nastaviti. Naravno, koliko može sad jedna mala država kakva je Srbija. Evo, ako uzmete tu moćnu Kinu, kojoj je zapravo jedan sistem funkcioniše i birokratski i policijski, samo jedna ilustracija. I ako znate podatak da je u stvari državna bezbednost Jugoslavije formirala njihovu obaveštajnu zajednicu, onda vam je jasno koliko je to poverenje u, kad se kaže reč, Beograd i kakav to odnos oni mogu da imaju. Ja sam imao prilike da i putujem i da napravimo 2000. godine društvo srpske kineske saradnje. A, znate, tamo prosto nije bilo građanina koji nije znao za Batu Živojinovića, za filmove naše, za naše pevače. Dakle, to je jedno dobar potez, to je prvo da kažem. Dobar je potez da se vraća sve što se vratiti može. Ja bih podsjetio, neki građani znaju, nekima to deluje kao bajka, da je su odavde letela dva direktna leta iz Beograda. Nekada? Nekada, znači Šangaj i Peking. Dobro je da se vrati. Da je taj let iz Pekinga, koji je bio još u dobu Miloševića jedno vreme obnovljen pa onda obustavljen, i tekako bio važan za saznanje o tom drugom svetu, za dolazak prvih trgovaca, pa i odlazak naših ljudi u ona teška vremena. Znate, Srbija je jedna zemlja, jedina zemlja u Evropi u kojoj su Kinezi primljeni bez rasizma. A to je zato što su između ostalo došli u jedno doba kada je bilo izuzetno teško. Doba hiperinflacije, zatvorenosti, i oni su doneli neku robu koja možda nije uvijek bila najviše kvaliteta, ali građani su mogli da je kupe. Mogli su zadovolje neke svoje potrebe. Tako se Kinezi nekako, što bi rekli, integrisali bez velike galame. Kina, put svile, jedan sjajan, strašan projekat. Ja ću vam reći da je tokom te posete, mislim da je bila 2005. godina, pre 12 godina, imao sam priliku i susreta i sa potpredsjednicom vlade i sa vrlo odgovornim ljudima, pogotovo s ljudima iz njihove diplomatske akademije, iz njihovih instituta za strateške studije u Šangaju i svuda. Već tada se uveliko govorilo. Ne o globalnoj ideji koju mi ja pripučuo tamo, novi put svile, nego to je naš naziv. A njihov? To je njihov naziv, oni ga to zapetljaju u koridor ovaj, onaj, oni su to naučili, to vi teško, oni, svila je kakav je malo simbol kolonijalizma tamo. Zapadnjačkog. Došao Marco Polo, izvezao svilu, pa sve ovo što mi slavimo kao italijansko, to uglavnom špageti i ostalo kinesko. A Kinezi su ponosni na svoju civilizaciju. Oni 3000 godina imaju duže civilizaciju od nas zapadnjaka. Ali su i vrlo tolerantni. Znate, kad je neko star, onda on zna da ga vi kao mlad ne ugrožavate u smislu civilizacije. Dakle, već tad se govorilo o rekama, o
Ja ću vama reći jednu ilustraciju. Nama je vodič bio dve mlade osobe koji su oni spremali da budu diplomate njihove. I onda su oni rekli, jedva čekamo, dođemo kod vas u Švajcarsku. Tako kažu. Tako je. Jer i Švajcarske će se raditi u jednoj novoj podjeli u Kini. Sada ne, imate ambasade i bit će uvijek ambasada, ali i Švajcarske će se raditi ova regija, kako god ja sad to napišem, Balkana i Južne Evrope. Njihov pogled je mnogo širi. Uostalom, znate, kad vam u jednom momentu kažu, sad idemo u jedan mali grad, Xi'an, a on ima 7.800.000 stanovnika, vi kažete, a dobro, u redu. Toliko nas ima ukupno. Dakle, Kina je izuzetno važan partner. Pogotovo ono što je nama jako važno i mislim da je to predsjednički kandidat Vučić istakao indirektno. Pazite, Evropa svoje kapacitete uglavnom prebacuje ka uslugama, hotelijerstvu, hrani, jer samo kad se iskalkulišu brojevi turista koji dolaze iz Kina, a tu je posle Indija, to su ogromne stavke, to jednostavno je, što kaže, kap da vam ostane sasvim dovoljno. Ono što je također dobro, i zašto ne reći, to pripada ovoj vladi, pripremano je. Znate, prosto meni kad su pričali nesporazume koje su oni imali sa Miloševićem, koji je došao pa obećao da će plati naftu traktorima, i ovi ljudi veruju na reč, mada imali su informacije da nemamo mi te traktore, ali ajde, nabavit ćemo ih negde. Ispostavio se, mi nismo mogli da platimo 680 miliona, mi nemamo proizvodnju traktora za 680 miliona dolara. A onda je bilo najbolje kad su došli, govorimo o nesporazumima, Labus i Koštunica, pa nisu ni znali koliko dugujemo. Koliko mi njima dugujemo, pa onda je čak nesrećni Labus zloupotrebio to do tolerantnost, pa je otprilike tražio od Kineza da oni nama otpišu dug. Zašto mi otpisali dug? Pa on je spominjao London, pa ovi, pa kao su Evropljani, Amerikanci, zašto mi? Pa kaže, vi ste poslovali sa režimom Miloševića. I tu dobite pravi odgovor. Odgovor gospođe Vujer bio, mi nismo poslovali s režimom. Mi poslujemo s državom. Platite vi dug pa se uozbiljite. Tako znači. Dakle, Kina je zemlja stare civilizacije. Ona ima puno razumevanje i nas zapadnjaka, ali mislim da mi vrlo malo razumemo Kinu. I jako je dobar ovaj novi talas sada mladih koji odlaze tamo rade. Uglavnom rade kao učitelji engleskog jezika, što je jako dobro u predškolskim ustanovama i školskim ustanovama. Tu se prave neki ljudski kontakti. I mislim da ova mala Srbija ima posebno mesto što je Kina verifikovala, i time završavam, i najnovim projektima. Vi ako pogledate sve projekte koji idu preko nas, mi od ukupnog projekta imamo 10%. To je nagrada za to što ste bili prvi, što ste primili bez rasizma, i što niste pravili bilo oni koruptivni prepreka, znate, pare za produžavanje viza, i to u jednom momentu svi Kinezi su bili studenti ovde, su davali po 100 evra za produžavanje viza, sad se i to sređuje. Nema više, sad smo vizna liberalizovani, tako da sad treba očekivati dolazak. Ja, moj prijatelj, jako dobar prijatelj, on je osnivač onog Belmaxa, Gorijan, prvi je ozbiljan biznismen koji je došao iz Kine, s kojim smo i pravili društvo srpsko-kineske saradnje. Onda on kaže, naš, za sada u Srbiji su svi iz jednog sela, ali sad će početi da dolaze i moji školski drugovi iz Šangaja, sa juga. Dakle, mi tek sada ćemo u stvari otkriti finansijsku moć kineskog biznisa, pa i privatnog biznisa. Baš moć, to je velika moć. To su hiljade milijardera. Ajte, ako ste bili strpljivi, ja opet se ograđujem, znate, kada nam neko dođe ovakav stručnjak i priča ovako stvari koje su strašno važne, onda nikako ne želimo da ga prekidamo po ove rečenice, zato vam čekate, izvolite. Hvala, dobar dan, gospodine Nešo. Ja sam htela gospodina Janjića da pitam, sada juče je naš premijer saopštio da ne želi da ide na Kosovo, jer ne želi da ga neko ponižava, ja to razumem,
ali ipak ovaj, ja mislim da u Briselu su potpisane neke stvari gde kažu da se moraju poštovati institucije Kosova, jel? Tako da ovaj, oni traže da ih pitamo, jel? Kao što je recimo albanski predsjednik pitao kad je dolazio u Srbiju, to što ga niko nije sačekao, neki službenik tamo, to nije ni važno. Znači, toliko o tome. A inače, kada su u pitanju izbori, samo da vam kažem, ja nisam dobila glasački listić, ne ja, nego cela moja kolonija. Pretpostavljam, mi smo nekada radili u dve velike fabrike, svi, to je jedno radničko nasilje, a sada smo nezadovoljni što nam nisu isplatili sve naše plate, pa s vremena na vreme štrajkujemo, ali ajde, možda nije zbog toga, i prošli put smo dobili glasački listić, niko, znači ja znam za 4 ulice, ovaj, sigurno vam kažem, ne lažem. Samo, gde vi živite? Živim u Kraljevu, naselje se zove Bogalčevo imanje, evo da ne bude da lažem. Upravo to pitamo. Evo, znači ja sigurno nešto, ja nikada se ne javljam u emisiju sa izmišljenim pričama i jabrovima. E sada, htio sam da pitam gospodina Janjića, recimo, meni u ovoj vladi gospodin Vulin, koliko vodi računa o radniku, pravima radniku stranim kompanijama u kojima ja nikada ne bi radila, radim privatno, muče se, dovijam se kako god znam. I drugo pitanje je, kolika je moć Edi Rame, po mojim saznanjima, a imam neka saznanja, da je on veoma moćan čovek, vidim da već postavlja odrednice velike države, možda se to nama čini da je to... da to nije tako, ali znači njegova moć ne u regionu, nego i vani. Da li sam u pravu i hvala vam nešto puno, oprostite što sam bila preduga. Niste bili predugački, izvinite, ništa, malo čekate, ne samo vi, nego vi koji budete želite da se uključite, imajte strpljenja, a ako nemate, nemojte ni da se javljate, onoliko koliko budemo mogli, toliko ćete se uključivati, najpoštenije vam to kažem. Ajmo brzo sada, Kraljevo i ovo naselje, nedostatak tih listića, žena sumnja, kaže, ne mislim 100%, ali kao to se ponavljalo, ponavlja se, mi smo štrajkovali, pa sad nemamo listića. Pa, odmah da kažem, naravno, nesređenost biračkih spiskova je fantastična. Bez obzira na sve priče, i ja prosto ne mogu da verujem da je to tako nemoguća priča se uradi, pogotovo za ljude koji su, na primer, moguće da je gospođa odatle s Kosova došli, ona zna pa dobro. U dve, tri evidencije su, oni sami ne znaju gde su, ali neko poštom glasa za njih na Kosovu i tako dalje. Tako da, to je nešto što govori da mi zaista tu s početka, i neću da puno sam reči potrošio, mi još ne razumemo značaj višepartijskog sistema i tu svetinju koja se zove čovekov glas. Čovekovo pravo, građansko pravo, ako hoćete da jednom, barem u 4 godine, kaže listićem, da ne rizikuje, ljudi se boje, povezuju strahove, da ne rizikuje, dakle, svoju glavu, da ne rizikujemo metke. Listići su zato i smišljeni, da glasam, da promenim politiku, a ne dođemo do građanskog rata. Ovo, povezano je to i Vulin i naselje i ta sumnja, ovde nemamo strah, imamo sumnju, što su ljudi koji su već iskoračili u štrajku i se bore za svoja prava. Pa ja sam skretao pažnju, i to je jedan od razloga koji smo javno rekli zašto ne učestvujem u ovim izborima, jer ovo nisu izbori za predsjednika. Ovo je borba za izvršnu vlast. A iskreno vam kažem, ja ne želim da odem da, kao građanin, na primjer, da mi kažu idi da gledaš košarku, a onda se tamo igra fudbal. Dakle, ovo su izbori za izvršnu vlast i zbog toga je sve neizvesno. Zbog toga je sve neizvesno. Kad bi mi sudili anketama, ubedljivosti kampanje, mi bi rekli ima pobednik u prvom krugu i to je jasno. Ne, taj pobednik je pitanje da li on uopšte može da kontroliše vladu koja ostaje i da li on sad funkcije, kad bi taj pobedio, naprimjer Vučić, da li on može da promeni. A već nam je 2 put rekao da ne može. Imali smo vanredne izbore i 2016. jer on nije mogao da reformiše vladu. A ja tvrdim da je ovaj sektor koji je gospođa spomenuo apsolutno loše vođen. I to od Ljajića na ovamo i pre Ljajića, od Đinđića na ovamo, sektor zapošljavanja, rada,
socijale, privatizacije, katastrofa. To je jednostavno jedna blaga katastrofa, nešto sada pokušava Knežević da uradi, ali to je kratak period. Dakle, bukvalno vi u Kraljevu ne možete dovedete investitora, ja sam probao Trstenik, Kraljevo, Kruševac, sve su vam to lepe priče i onda kad dođete vi ne znate ni ko prodaje, ni zašto prodaje, da vi imate tako divnih ljudi u Kraljevu, tako uspešnih privatizacija, vi nam se, fascinirate se. Evo sad imate nedavno otvorenu američku najmoderniju tehnologiju, proizvode panele od hartije za gradnju kuća i ostaloga. Namještaja, prvoklasni u svetu se traži IKEA i ostali. Onda imate čoveka koji tako japansku tehnologiju za optičke kablove u Kraljevu. Ne možete verujete koliko imate čoveka koji je dugo radio na malo, kao što zove, krevete, sada na Nemačkoj prodaje hiljade kreveta. Ja, a jedan krevet 2000 evra na gore. Pa ti vidi. Pa ti vidi kako to izgleda. To su sve, kad ih vidite, obični ljudi iz jednog malog mesta, drugog malog mesta. Ako vi krenete pa vidite kako su uređena ta imanja u celom tom potezu, od Kraljeva, Vrnjačka Banja, sve do Kruševca, kako ti ljudi se bave i rasadnicima i ostalim, vidite, jedan vrlo vredan svet. On je došao s Kosova, ali je donao sve te navike, uklopio se, ovaj radi u Švajcarskoj. I tako da, prosto je tuga da vi u Kraljevu imate te socijalno nerešene slučajeve, to je država problemu. Nisu građani. Dakle, Kraljevo je primer i taj deo gde nisu građani problem. Problem je nepostojanje sistema koje može da zahvati, da preseče jednostavno. Znate, ne mora da se... Ja gledam nekoliko ovih štrajkova koji su se sada digli. Neko će reći iz političkih razloga. Moguće, znate. Ali i za bukvalno 90% njih, kako sam gledao izveštaj ove zadnje 2-3 dana, je direktno politika kriva. Uzmite penzionere, uzmite apsolutno, pa penzija je imovina. To se ne dira. Da li je monetarni fond pritiskao, da li u tom momentu nije bilo drugo? I bilo je. Pa molim su u tom momentu kad su ukinute penzije, a oni takozvani veliki poreski dužnici su dugovali, 12% su izvršavali. Dan danas, i šta mi sad čekamo? Mi podržavamo nekog Kostića, neku ideju roda, Rodiće i ostaje, šta čekamo? Da padne Todorić i da naša država, em im nije naplaćivala porez, em da im onda ona sanira radnike koji će da ostaje bez posla. Ja apsolutno ne razumem šta radi ministar Ljajić, apsolutno. Ja otvoreno kažem, taj čovek vodio socijalu, upropastio, vodio manjine, katastrofu napravio. Svima je dobar, ne razumem zašto, ali objektivno, ne možemo mi da budemo ovako pasivni dok se raspada Todorićeva imperija koja se ovde prevalila. Hrvatska je rešila problem, motivisala je kraš ove, oni će kupe, oni će se naplatiti. Iz čega će se naplatiti? Snabdevači velikih sistema u Srbiji su poljoprivredni proizvodjači. Još je bilo pitanje, imamo još nekoliko zadataka koje su pred nama, pre svega vi čekate uključenje, bit će još jedno, pa onda priča o Edi Rami ukratko, pa onda bih volao još da se osvrnemo na put premijera Aleksandra Vučića u Moskvu i tu imamo izjavu našeg ministra Zorana Đorđevića oko tog remonta MIG-ova 29. Ne znam kako ćemo sve stići u 10 minuta, ali vas molim sada, hajte vi, ako možemo to 20-30 sekundi, izvolite. Može nešto, pozdrav, manje od 30 sekundi. Evo, ja ću reći, Janiću, vi prokomentarišete prvo pitanje koje je bilo na samom početku kad ste došli, to je koliko Srbiju košta ulazak u Evropsku uniju. Pa košta između 1000 i 2000 milijardi eura koliko je procenjeno rudno bogatstvo na Kosovu, a da bi ušli u Evropsku uniju ne postoji teoretska šansa bez da potpišemo predaju Kosova. To mi prokontrolište. I još jedna stvar. Kažu nam, ulaskom u Evropsku uniju dobijamo tržište. Pa mi već imamo tržište u Rusiji. Samo nemamo šta da im prodamo. Mi imamo tajkune koji uvozili bi iz Kine, a preko Srbije izvozili u Rusiju, nisu Rusi ludi, to njih ne interesuje. Znači, da li možemo ući u Evropsku uniju bez da potpišemo predaju Kosova? Sve dok ga ne potpišemo, naše je, povratit ćemo ga kad tad. Prijatno, hvala.
kratko, jasno i hvala na tome. I toliko za danas, nemojte se ljutiti, zato što evo i ovo je sad jedna priča koja traži komentar. U svakom slučaju, a ajmo sada, opet smo do Kosova, ali tu je negdje i Edirama. Pa jeste. Ajmo to površiti. Pa jeste ovako. Ne možemo ući u Evropsku uniju dok ne ispunimo onaj, kao se zove, poglavlje 35, normalizacija odnosa. Šta to znači? Srbije. E, pa šta to znači? To znači da smo mi vojno-politički Kosovo izgubili 99. u ratu. I možda se mi lažemo. Mi možda sad tvrdimo heroji odavde, heroji odande. Onaj Milošević izdelio onaj sablji generalski činova za izgubljene ratove. Ljudi, mi jednog časa moramo reći, ova zemlja izgubila 5 ratova. Između ostalo, izgubila je rat na Kosovu, izgubila je vojno-političku kontrolu teritorije Kosova. I to je činjenica. Tu je posle bila neke Ujedinjene nacije, pa je onda mogla je Srbija mnogo više da uradi, ali tu već nije bila moćna, velike sile su se igrale igara i u suštini vi sad imate jednu iluziju koja se održava zahvaljujući vetu Kine i Rusije, pošto nije doneta nova rezolucija, kao, eto, ta 1244 ne važi. Uostalom, ono što smo već čuli od gospođe iz Kraljeva, pa mora da tražite saglasnost. Pa to nije vaša teritorija. Možda samo priča Marko Đurić bajke. Sebi, kad jednog dana bude imao unuke, a ne ako ga budu slušali, znate, njemu treba 40 godina do tada, nadam se da se dotle ta bajka neće pričati. Dakle, mi u ovom momentu apsolutno nemamo vojno-policijske potencijale da bi vratili kontrolu nad Kosovom i znači to je izgubljeno, što je rekao ja ne znam kolika je procene, mi malo preterujemo u procenama, ali ja znam da... Da ima, ruda ima. Pa ne, ja znam da je 2004. je mogla se priča o međusobnim potraživanjima, na stolu bilo 20 milijardi. Dakle, neko o tome nije pregovarao. Nadam se da će u nastavku pregovora biti priča o međusobnim potraživanjima, to će spasti na mnogo manje iznose, ali to je veliki, znači, to smo mi, da budem direktan, već izgubili, bez članstva Evropske unije, kontrolu nad Kosovom. Ono čega se ja bojim da ne izgubimo, to je kontakt s ljudima koji dolaze. Zato su važne ove posete, zato apsolutno nije u redu da im se sprečava da idu na mitinge, barikade i sl. Edi Rama je moćan čovek u jednoj Albaniji, on je od Albanije napravio jednu uređenu zemlju, naučio ju da prelaze preko prelaza, da plaćaju struju, a te on je velike dužnike, lepo jednostavno ga u zatvor i ne možeš da izađeš iz zatvora dok ne platiš. Takvu je uredbu doneo i sad svi plaćaju struju. Pa to je nešto naučio od Putina, izgleda. Pa učio je, morate, kad je muka, svi vole da uče od Putina, od Petra Velikoga, Josip Broza. Pa dobro, dobro. To su vanredne mere u vanrednim situacijama. Velika Albanija, što je gospođa rekla, pa ja nisam siguran, u jednu stvar sam apsolutno siguran, da sada mi kao Srbi, Srbija, mora shvatiti gdje se nalazimo, mi sami, svejedno kako ćemo i biti, gdje ćemo biti, s kim sarađivati, mi imamo susede. I mi moramo da se opredelimo prema albanskom faktoru. Znači, trenutno politika Edi Rame apsolutno odgovara Beogradu. Možda se malo i previše zavaravamo oko nekih stvari, ali nama treba partnerstvo ili nam treba barem da, što kaže, miroljubija koegzistencija sa Albancima. Jer kad pogledamo ono ostatak okruženja na Zapadnom Balkanu, ne stojimo najbolje s Hrvatima, na primjer, pa Boga mi malo smo tenzični i sa Bošnjacima. Dakle, ja mislim da mi moramo ovaj period dok je Edi Rama kakav takav autoritet i dok se oni bave svojim unutrašnjim pitanjima, reforme, svađe i ostalo, da iskoristimo za jačanje Srbije, jačanje veze Srbije sa Bošnjacima, Makedoncima i ne da mi pravimo neki kontra blok Albancima, ali da budemo dovoljno pregovarački ubedljivi, da to bude srpsko-albansko dogovaranje i nadmetanje na Zapadnom Balkanu, jer bez konkurencije nema ništa, onda možemo mnogo da uradimo. I pitali ste za Rusiju, ovo ono... Pa da, imamo još... Završavam. Doktore Janić, 4 minuta. Ovako, za 4 minuta ja ću vama reći
može da volite, mrzite Rusiju, kad god hoćete, evo sad, kad počne lepo vreme, možda je mrzite do septembra koliko hoćete. A što do septembra? A kad dođe hladnoća, u oktobru, mora da je volite, nema gasa. Dakle, ja nisam čovek koji će reći puj, puj, migovi, fantomi, ali mislim da to nije prva stvar. Prva osnovna stvar je energetska bezbednost svake države. I mi tu još nismo uspeli da shvatimo jednu stvar. Zato sam pričao Albancima, Bošnjacima i nama ostatku sirotinje koje ovde živi. Ovaj region je peti, ja to stalno ponavljam, peti na svetu po bogatstvu voda. A iz voda ide sve, hrana, život, energija. Dakle, mi moramo da verifikujemo sopstvenu vrednost, da se udružimo, ne, kad se mi svađamo s Albancima, pa super, drugi korist, Turska, tamo eksploatiše električnu energiju. Super, mi se svađamo ko zabava, lepo, balkanska, a oni uzimaju pare. Dakle, to možemo. Dakle, više. Pa, mislim, možemo, ali ja bih želeo da mi to više ne radimo, da mi u sve naše razlike, najbolje s Albancima, onako i ne znamo međusobno jezik, oni znaju više naš jezik, pa nećemo da reagujemo na svaku uvredu, ali nama je potrebna saradnja u okviru Balkana, Zapadnog Balkana, šestorke, ne spominjem Hrvatsku, to je osmorka, Hrvatska i Slovenija, a apsolutno da bi ojačali sopstvenu kontrolu nad sopstvenim energetskim resursima, da bi onda bili jako važni, jer preko Srbije idu glavni tranzicioni pravci prodaje struje i ostalo ka ostatku Evrope, a nama dole su otvorena. Ja apsolutno ne razumijem ovog kandidata koji je rekao da nama ne treba autoput do Drača, da nama ta luka, on ne zna osnovno stvar. Drač se specijalizovao za energente, tamo stižu energenti, zato je to luka važna, gas i ostalo, ne možete već to vući preko rijeke. Dakle, u svakom slučaju nama treba saradnja s Rusijom i evo ja da kažem, nama je nekako taj maj mnogo važan. Rekao sam na početku da je to za jedne dane Evrope, a za druge dan pobede, za Rusije dan pobeda, a u stvari je to isti dan. Jer Evropa je nastala kao pobeda nad fašizmom. Samo što je svako slaviti svoju ideologiju, mi ćemo 10. znači 9. ali bit će Rusiji 9. sa vrlo ozbiljnim ljudima strateški opredeljenog mišljenja i uticaja čak i na Putinov kabinet, imati početak rada jedne institucije koja se zove Forum za stalni strateški okrugli sto. Rusija, Srbija, Zapadni Balkan. I kad sam ja o tome razgovarao sa prijateljima u Moskvi, sam rekli da, to nama treba. Srbija kao kontakt sa Zapadnim Balkanom. Opa. Ovi tvoji kolege koji do sad dolazi to malo ne razumeju, pa dođu ovde kaže da se žale na muslimane, a mi to do kraja baš ne razumeju, jer nama muslimani čuvaju granice. Tako da, u suštini nama treba novo razumevanje nas, a onda ćemo razumeti i Rusiju i verovatno što je rekao onaj gledalac, nek to bude za kraj, to je najbolja rečenica. Pa lako ćemo mi da izvozimo kad budemo imali šta da proizvodimo. Ajmo ljudi da proizvodimo. Ajmo ljudi da proizvodimo. Ajmo ljudi da proizvodimo. To je suština svega. Hvala, doktore Janjiću. Želim vam srećne izbore. Jeste da ne učestvujete aktivno tome, ali ste zato aktivni u aktivnoj Srbiji i želim vam svu sreću. Vama želim da ostanete sa nama. Stiže gospodin Mići i gospodin Darko Glavaš, pa ćemo pričati i podeliti neke kante za reciklažne stvari. Posle vesti i posle nešto malo reklama.